U sklopu projekta Tolerancija za sreću garancije u školi Plus održana je kreativna radionica na temu češke bajke. Pored toga što su deca bila kreativna, naučili su i nešto novo. Radionicu je vodila akademski slikar Tereza Stamenković, koja je ukazala na bitnost tolerancije i važnost ovakvih radionica za razvoj dece. U dobrom raspoloženju nastale su i mnoge šarene lutke. Veče je proteklo lepo i u ove hladne jesenje dane lepo smo se družili, uneli malo vedrih i veselih boja. Radili smo jednu češku legendu o Daliboru. Dalibor je srednjevekovni junak, nešto nalik na Robin Hooda, samo što je živeo u Češkoj i potiče, poreklom je iz Kozojeda i takav nadimak i ima Dalibor iz Kozojeda. A njegova priča je priča o tome kako je bogatstvo delio siromašnima u doba feudalizma, pomagao je kmetovima, pa su deca ovde imala priliku da uče kako da dele jedni sa drugima i šta znači podeliti bogatstvo i šta znači kada svi imaju jednako i kada svi mogu da uživaju u tome. Da li je ovo prva radionica sa ovom temom? Sa ovom temom jeste, ali drevne češke legende smo radili već u češkom selu kada je bila trka srpsko-češkog prijateljstva. Tada smo radili legendu o nastanku grada Praga. Zatim smo u Kruščici u Češkoj besedi uradili likovnu radionicu o praocima Čeha i uradili smo jednu divnu priču o vladarki Libuše i Pšemislu Voraču koji su u stvari začetnici dinastije Češke. Tako da su deca već radila scenografiju i već su učestvovala u izradi lutkica koje su sad različitog tipa, karaktera i koriste se u različitim pozorišnim dečijim predstavama. Ovde su deca različitih uzrasta. Postoji nešto što smo već probali u školi što je dalo odlične rezultate. Stariji đaci, učenici viših razreda, obučavaju mlađe učenike. Prvo nauče od mene kako da prave lutke, kako da rade tehniku kolaža, kako da rade scenografiju, a zatim oni postanu moji asistenti i na ovakvim radionicama oni obučavaju mlađu decu kako da funkcionišu i kako da u stvari nauče tehniku i da bolje rade. Meni je to izuzetna pomoć i na ovom primeru odlično vidim koliko su oni naučili da uče drugi. Koliko bi ovakve kreativne radionice trebale da budu imperativ za ovaj uzrast i koliko su one bitne za uopšte pojedinca? Pa izuzetno su značajne zato što u stvari postoji jedna divna izreka da lutka ima i pamet i srce. U vaspitanju dece ona može biti odličan saradnik da se dete otvori, da se poveri, da u razgovoru sa lutkom ispriča ono što ga tišti. Tako da se taj model vaspitavanja i u stvari poveravanja i razgovora sa decom često koristi u iznalaženju rešenja u nekim situacijama, ne samo u školi, već i kod kuće. Ja mislim da i roditelji to primenjuju i primenjujemo i mi u školi kad god je to moguće. Stvarno, oni lutki koju preuzmu, udahnu i pamet i srce, tako da kroz lutku možemo čitati o čemu razmišlja dete. Bilo je jako lepo, volim da se družim i ovako, mislim, prelepo mi je kad se svi okupimo i kad radimo zajedno. Kad ste kreativni i kad napravite lepe stvari? Da. Kaži mi, šta si ti večeras napravila? Ja sam napravila lutku i bojala sam portret. Šta najviše voliš da radiš? Da slikaš, da praviš nešto od gline? Imaš li nešto omiljeno što voliš da radiš? Omiljene stvari su mi da pevam i da slikam. Biti kreativan je jako lijepo, družiti se, raditi zajedno. Napravila sam lutku i još malo moram da obojim još jednu lutku. Da li ste čuli neku češku bajku večeras? Jesmo. Jesmo. Kako ti se dopalo? Jako mi se dopalo. Lepo. Bilo mi je jako lepo večeras. Ja sam slikala
na onom platnu slikali smo jednu češku bajku, da tako kažem. Nismo završili, ali za sad lepo je ispalo. I moji drugari su pravili lutke na štapićima i tako, zajedno smo se družili. Da li misliš da nešto možemo da naučimo iz bajke? Pa možemo da naučimo puno toga. Svaka bajka ima neku poruku da budemo dobri ljudi, na primjer, i tako, da pomažemo drugima.